Evo me sad u ulici Kraljevića Marka. Ovih dana ljudi koji žive u ovoj ulici zovu i kažu da postavljaju se ovi stubići da ti, evo pogledajte, da neće biti parkinga. Ono stvarno, da, ostavljat će prazno samo tu gde ima kapije. Evo, vidite, sve su pripremljene rupe gde će se postavljati. Pitaćemo Slobodana Rančića. Pitaćemo šta je planirano. Evo, tu su stubići. Tu su ljudi koji rade u drumovima. Gde će da se parkiraju oni koji žive ovde, vidjet ćemo. Pitat ćemo mladog gospodina Rančića da nam kaže šta je lepo sređena. Trotoar, ovde će biti drvored, vidite, i sa druge strane asfaltirano, trotoari sređeni. Samo još da se raspitamo za parkinge, šta će biti.